Poštovani gledalci, u emisiji Fair Play je dužnu pažnju posvećujemo palanaškim sportistima koji su imali ili još uvek imaju internacionalne karijere i još uvek se njihovo ime sa dužnim poštovanjem i respektom izgovara u brojnim zemljama. Zdenkomov, jedan od najpoznatijih, najuspešnijih, pa i najboljih fudbalera Smederevske Palanke svih vremena, prva asocijacija na njegovo ime svakako je sjajna karijera u Meksiku. Verovatno je još uvek najuspešniji, najbolji srpski fudbaler koji je tamo igrao. Međutim, mi ćemo danas govoriti o njegovoj i te kako uspešnoj epizodi u karijeri koja je vezana za Grčku, tačnije za tamošnji fudbalski klub Janjina. Zdenko je igrao dve izuzetno uspešne sezone za ovaj klub, tamo je i završio karijeru, a i dan danas, posle više od 20 godina, njegovo ime se izgovara sa velikim poštovanjem. Tome u prilog ide činjenica i vest koju smo i mi objavili, a i brojni srpski mediji, da je Zdenko ovih dana dobio veliko priznanje i povelju ili plaketu od gradonačelnika Janjine, grada na severu Grčke koji ima preko 100.000 stanovnika. Dakle, za doprinos, razvoj fudbala tamo i sporta uopšte i dalje je zaslužan. Zaista nije mala stvar kada ste toliko popularni u jednom grčkom gradu posle toliko vremena od posljednjeg igranja i upravo je taj boravak u Grčkoj i te nagrade, priznanja i ovacije koje je dobio povod da Zdenko Muf bude moj gost u emisiji Fair Play, a nalazimo se ovde u prijatnom ambijentu kafea Sokače u centru Smederevske Palanke, gde obično pijemo kafu onim neformalnim razgovorima. Sada ćemo sve ovo malo formalizovati. Zdenko, dobio si poziv iz Grčke Janjina, poziv je u stvari prvenstveno bio u vezi sa jednom vrlo zanimljivom utakmicom veterana, ali da li si očekivao ovakve ovacije, priznanja i sve ono što su ti priredili i navijači i ljudi iz fudbalskog kluba, ali uopšte iz čitavog grada na severu Grčke? Dobar dan vama i dobar dan svim gledalcima TV Jasenice. Da, ja sam bio minulog vikenda u Grčkoj na poziv zvaničnog kluba veterana Janjine. Je u pitanju bila jedna humanitarna utakmica, skupljala se pomoć za neko obolelo dete tamo ili tako nešto, nisam baš bio upućen u detalje. Onda sam iskoristio priliku i da pogledam prvenstveni meč Janjina Olimpijakos i zaista to je nešto fenomenalno. Teško je rečima opisati kako se osjeća neko koga toliko voli i toliko ljubavi pokazuju posle evo skoro će 30 godina od kako sam ja prvi put kročio tamo. Bilo je zaista fenomenalno, nezaboravno. Dobio sam priznanje od predsjednika kluba, poklonili su mi i dres i još neku plaketu i gradonačelnik Janjine mi je isto dao neku plaketu za zasluge za fudbalski klub Janjina. Hoću da kažem da je Janjina, fudbalski klub PAS Janjina je maltene prvi brend grada. U gradu ne postoji neka velika fabrika ili tako nešto značajno, ona se nalazi u regionu koji se zove Epir, koji se nalazi u severnoj Grčkoj i vrlo interesantno da u tom regionu gotovo 80-85% ljudi navijaju za Janjinu, dok recimo u ostalim delovima Grčke postoje mnogi koji navijaju za atinske velikane ili za solonske, Olimpijakos, Panathinaikos, AEK, PAOK, Aris. To je jedna neverovatna ljubav prvenstveno prema klubu, tokom istorije, naravno i sadašnjosti, a posebno prema meni. Ja mislim da je najznačajnija bila ta moja prva sezona kad sam otišao tamo 1993-94. gde sam u prvenstvu na 33 utakmice postigao 29 golova i ja recimo to nisam ponovio u karijeri, takvu sezonu, a retko koji igrač, mislim da sam trenutno možda drugi svih vremena strelac druge lige, tada je to bila druga liga, da je postigao toliko golova. I od prvog dana su mi zaista navijači iskazali veliko i poštovanje i ljubav, jer mislim da su najviše prepoznali u meni to što sam, gde god sam igrao, uvek sam se iskreno svim srcem borio za grb i dres koji sam branio u tom trenutku. Tako, stvarno je bilo fenomenalno, počev od prijema kod gradonačelnika, do prisustva na utakmici Janjina Olimpijakos, do utakmice veterana u ponedeljak gde smo pobedili AEK 5-3, ali rezultat je najmanje bio važan, okupilo se bilo dosta ljudi,
skupljena je ta humanitarna pomoć i pre svega je meni drago da sam ja učestvovao u tome. Kako je kliknulo između tebe i navijača Janjine još tamo, kako si rekao, u sezoni 93-94? Igrao si posle u Meksiku, si te kako poznat, to je možda najvažniji deo tvoje karijere, Palančani to jako dobro znaju i svi naši gledalci. Međutim, zna se da si bio vrlo uspešan u Grčkoj, posebno u Janjini, međutim, pored tih igara na terenu, bilo i drugih asova koji su kroz istoriju dali veliki doprinos, ali je zaista i te kako za respekt ovaj odnos posle, kako ti sam kažeš, skoro 30 godina. Šta je to što su recimo oni kod tebe, dao si sve od sebe, ti si takav bio i kao igrač i jednostavno takav si kao čovek, uvek daješ sve od sebe za ono što radiš, predan si, međutim, je li to i tada bilo vidljivo da si njihov ljubimac, odmah? Mislim da pre svega treba reći za one gledaoce TV Jasenice koji možda ne prate fudbal, ne poznaju dovoljno, da su recimo Grci, Turci, Španci, Italijani izuzetni fanatici što se tiče fudbala, pa i mi ovde na Balkanu. Tako da kad oni nekog zavole kao što su mene, to ostaje baš za ceo život. Mislim da je najbitnije bilo da smo mi te 93. zajedno sa trenerom Kokotovićem, Vlada Milojević, bivši trener Zvezde, i ja smo došli, i dva stranca su bila moguća tada da igraju za ekipu, i da smo formili jednu izvanrednu ekipu gde sam ja samo bio taj koji je završavao sve akcije, baš bukvalno. Treba reći da kad neku sezoni postigne toliko golova, treba imati i sreće naravno, ali mi smo stvarno vredno radili i dobro smo radili, smo sasvim, imali smo odličnu ekipu koja je igrala lep fudbal, rezultati na domaćim terenima su bili, ne znam, 5-0, 4-0, 5-3, 6-2, i onda su gledalci zaista posle nekog niza godina da je Janjina otprilike bila u drugoj ligi tavorila, zaista smo doneli nešto novo, osim nekih rezultata i lep fudbal da gledalci mogu da uživaju. Ono što je bilo bitno, ta sezona je počela prvo kolo, mi smo negde na strani izgubili 2-1, drugo kolo smo gostovali u Atini protiv Haravijakosa i dogodilo se to da smo pobedili 0-7. To je i dan danas ostala rekordna pobeda Janjine na gostovanjima u istoriji. Posle tog drugog kola je krenula neka euforija i možda najbitniji moment do koga hoću da dođem, bilo je to neko treće kolo protiv Prodeftikija iz Atine, koji smo, mi smo bili kažnjeni, Janjina iz prethodne sezone imala neku kaznu, pa smo igrali u Prevezi koja je 100 km udaljena od Janjine. Sećam se da smo Vlade i ja putovali autobusom na dan utakmice, da je to bila kolona vozila iz Janjine. Opet kažem, najverovatnije taj rezultat iz drugog kola od 0-7 je uticao da se stvori takva euforija. Mi smo domaćini bili na tom terenu u Prevezi i možda presudni moment je bio da sam ja u nekom 20 i nekom minutu iznudio penal i promašio penal pri rezultatu 0-0. I ono, znate, kad dođete, vi ste stranac, vi uvek morate da budete bolji od domaćeg igrača. Ja sam u tom trenutku hteo da propadnem u zemlju od srama i blama. Međutim, odjednom, bilo je nekih možda 7000 ljudi koji su došli iz Janjine samo da gledaju tu utakmicu, odjednom su svi počeli da skandiraju moje ime. Ja sam, evo, i dan danas se ježim prilikom, kad me pitaju svi koji ti je trenutak najomiljeniji u karijeri, to je taj trenutak. Ja sam poslije na toj utakmici dao 2 gola, mi smo pobedili 2-0, tako da je sve dalje je teklo samo po sebi i sve dalje je istorija. Jeste, istorija koja traje u svakom slučaju. Jel se sada navijači sećaju svih tih detalja? Znamo da, rekao si sam, da su oni nevjerojatni fanatici koji sigurno znaju svaki detalj, svaku utakmicu, posebno oni stari. Međutim, nevjerojatno je, što sam bar video one snimke, vidjet će i naši gledalci to, kada ti skandiraju ime, ti imaš tamo i mural u blizini stadiona koji su nastikali, i oni mlađi koji tvoje utakmice samo gledaju putem snimak ili sa YouTube-a ili već na koji način, i oni te obožavaju. To ide iz generacije u generaciju. Vjerojatno se priča i na svakom koraku o utakmicama tog kluba u samom gradu. Da. Ono što su zaista, čime sam ja oduševljen, a kako i ne bi, vjerojatno bi svaki fudbaler na ovom mestu bio, kad sam video svoj mural na stadionu na Janjini, to je stvarno retka čast i to se retko dešava. Tamo, ali hoću da kažem da ove mlađe generacije mene nisu gledale. Naravno, posredstvom YouTube-a mogu da vide. Ono što je mene najviše prijatno iznenadilo, to da sam za vreme utakmice Janjina Olimpijakos u poluvremenu
potpisivo i sliko se sa tom mlađom generacijom koje su doveli neki od roditelja koji su mene gledali. I dan danas me mnogi u Janjini zaustavljaju na ulici i kažu mi da su zbog mene i te generacije mene, Vlade Milojevića i cele te generacije iz 93. Počeli da navijaju za Janjinu i opredelili se za Janjinu i počeli da dolaze na utakmice redovno. Tako da to je zaista velika čast. U samom gradu ljudi te prepoznaju na ulici, znaju te uglavnom svi. Da, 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 to je zaista baš nešto neverovatno. Janjina je mnogo veća od Palanke, mi smo rekli da ima preko 100. Janjina ima oko 150.000 stanovnika, to je grad, ima i univerzitet, uglavnom mala privreda je tamo zastupljena. Međutim, evo desilo mi se sada, sam koračao trotoarom i u jednom trenutku sam začuo škripu kočnica, da sam se iznenadio i neki taksista koji je mene gledao, moja generacija, zaustavio auto, izašao da me zagrli, da me poljubi, prepoznao me, da tako kažemo, i to je zaista, zaista velika čast. Kaži mi, što se tiče samog čina dodeljivanja, kako već da nazovemo, plakete, povelje grada od strane gradonačelnika Janjine, videli smo da je taj događaj zaista dobio veliki značaj i u tamošnjim medijima i javnosti. Jeste, bilo je divno. Očekivao si, znao napred taj scenariju, šta ti sve očekuje tamo? Za dodjelu tog plakete od strane gradonačelnika nisam znao, to su mi rekli tek kad sam stigao tamo, da u ponedljak imamo to i to. Mislim, nemam reči, zaista jedno iskazivanje ljubavi prema meni, koje je stvarno fanatič. I on se razume u fudbal. I čovek, da, stariji, to je doktor neki, ja sam zaboravio sad ime, i on je ranije išao, gleda utakmice, i on je navijač PAS Janjine, normalno, tako da zaista je prelep jedan osjećaj. Bilo je možda malo zbog tih mera restriktivnih, zbog COVID-a, kako se zove, malo manje ljudi, ali međutim, čast je čast i stvarno izuzetno ponosan i veoma zahvalan svim tim ljudima tamo u Janjini. Govoriš da si otišao na poziv sada kluba veterana Janjine, tu ima i tvojih nekadašnjih saigrača, tako? Da, ima i mojih nekadašnjih saigrača, ima i oni koji su i pre mene igrali, a ima i oni koji su i posle mene igrali. Mnogi sam, otprilike, da budem iskren, više... Jesi zvanično i ti član kluba tog, jesi sad? Pa jesam, mislim, to je prijateljska utakmica, tako da oni su stvarno mene ugostili tamo, obasuli su me takvom pažnjom da to stvarno ostaje u memoriji bilo koga. Moram da kažem da je dosta momaka bilo tamo sa kojima ja nisam igrao zajedno u timu, ali koji me znaju izuzetno, cene i poštuju, tako da stvarno je bilo fenomenalno, posebno treće poluvreme, to je najbitnije za nas veterane. Ili u grčkom stilu onako? U grčkom stilu, uz meze, ne, nije bilo muzike, ali je bilo uz meze, uz pivce neko i tako. I sad mi kaže, što se tiče sada trenutka, Janjine igra u grčkoj superligi i to sasvim dobre rezultate postiže, znam da ti dalje navijaš Janjina, ti je omiljeni klub, možemo reći, uz Partizan, tako možemo da kažem? Tako, da. Na drugom mjestu ili na prvom? Da, na drugom mjestu. Dobro, Partizan je... Pratiš redovno i kako ti se čini sada, na toj utakmici u kojoj si bio, tesan poraz od Olimpijakosa. Nažalost, Janjina je izgubila, što mi je krivo, naravno, ali Janjina dobro gura u prvenstvo, je bio tek u sedmom kolu prvi, u osmom kolu prvi poraz. Izuzetno dobro, imaju dobrog predsednika poslednjih godina, onih zadnjih, mislim, 9 godina, samo jednom ispali, ali su se odmah vratili. Ono što je taj predsednik trenutno napravio, da je Janjina onako čvrsto u Superligi igra, izbegava i čak i borbu za opstanak. Pre 5 godina sam bio takođe kad su prvi put izašli u Evropu u Isteri, igrali su... I tad si doživeo ovacije. I tad sam doživeo ovacije, da, igrali su protiv norveškog Odd Grenlandsa u prvom kolu, njih su prošli, ali ih izbacio holandski AZ u drugom kolu. Tako da, zaista mi je drago i prosto neki put mi je mnogo krivo kada ako vikendom imam nekog posla pa ne stignem da pogledam Janjinu, onako baš mi bude krivo, ali obavezno uveče pogledam na YouTube-u golove, ove najbolje momente utakmice i tako to. Ono što je izvesno da zaista Janjina i ti, ljubav obostrana, kako se kaže, hemija, kliknuli ste od prvih dana, ili ima neke šanse da budeš i vezan i poslovno u nekom budućem vremenu, si imao neke pozive za sve ove godine da se uključiš tu priču tamo? Dobro, ti si sad naravno vezan za Srbiju, za Smederevsku Palanku, ali nikad ne reci nikad. Pa nikad, jedino što je teško ovde, ja imam UEFA licencu,
mislim da bih jednog dana... Ne mislim samo na trenerski poziv. Ako dođem kao trener, pošto se prevashodno time bavim, ako budem imao prilike da dođem do te UEFA prvo licence, mislim da bi vrlo lako moglo da se dogodi da dobijem šansu da budem trener Janjine. E sad, za ostalo što se ostalog tiče, vidjet ćemo, ne znamo šta nosi dan, šta nosi noć, može da se desi u nekoj budućnosti da budem i poslom vezan tamo. Pomenuo si kroz razgovor i Vladana Milevića, jednog od tvojih najboljih prijatelja, s kojim te vežu zaista lepe uspomene na taj grčki deo tvoje karijere, pa i njegov, igrali ste zajedno u Janjini, jer se njega seća još uvek, ti si u kontaktu i da i sada s njim. Da, posebno, naravno, jer ja kažem da sam ja neko koji u toj generaciji završavao bukvalno akcije, tako što sam ja bio taj koji je tresao mreže, ali sigurno i oni se Vlade sećaju i nema, sad za ova tri dana koliko sam bio, nema kome nije pitao za Vladu kako je ovo ono, nažalost Vlade imao jednu, pa i neću da kažem lošu, ali... Nisu se sklopile kockice. Nisu se sklopile kockice u AJK-u, sad bio je dva meseca, ali kako se zove, naravno da se svi sećaju i njega i ostalih igrača, imali smo tada dva odlična igrača Grka, oni su albanski državljani ili su Grci, bili su obojice albanski reprezentativci u to vreme, imali smo zaista dobru ekipu i uvek se podsjetimo na celu tu generaciju koja je eto tako ostavila traga, čak i ako smo te godine igrali drugu ligu Grčke. Utakmica sa AJK-om za veterane Janjine, je li bio neki dogovor da nastavite druženje u smislu da kad god si u mogućnosti da odeš kada jeste oni igraju ligu veterana ili samo se... Nema, i oni uglavnom igraju te prijateljske utakmice i uglavnom su to humanitarnog karaktera, bude recimo ulaznica ko što je sad bila, mislim da je bila 3 evra, nije to neka velika cena, ali uglavnom se trude da igraju tako te humanitarne utakmice, ne bi li se prikupila neka sredstva u razne humanitarne svrhe. Tako da ja opet ponavljam, meni je baš drago zbog toga što sam učestvovao to, a mislim da vam ne kažem da će me sigurno zvati opet kad bude tako nešto, jer opet ponavljam, zaista je bilo prelepo i fantastično. I kaži mi, što se tiče same atmosfere na utakmicama stadiona, one infrastrukture, kada bi uporedio sada na utakmicama Janjine i u onom periodu kad si igrao, i dalje taj fanatizam prisutan, i dalje tu postoji navijačka grupa. Jeste, sad je malo, pošto oni imaju te baš COVID restriktivne mere, recimo sada je bilo dozvoljeno na stadion samo vakcinisanim osobama da uđu, i Grčka federacija, mislim, dala neki zakon da može samo, da li 65% kapaciteta da se popuni, pa verovatno i zato stadion nije bio pun. Tako da verovatno će to teže biti sad dok traje ova pandemija, ali nadamo se da će to proći i da će stadion Janjine ponovo biti pun kao nekada kad smo igrali Vlada i Janjac. Zdeko, baviš se trenerskim pozivom, tu si, aktivan si i na fudbalskom terenu, kad god se ukaže neka prilika, gostuješ i kod veterana Partizana, ekipa plavi, igraš redovno Ligu veterana Beograda, trudiš se da ostaneš u kondiciji? Pa da, jednostavno moje telo je naviklo na fudbal i ja bez njega ne mogu. Eto, desilo se prošle godine kad su bila ona zatvaranja zbog ovog virusa, desilo se da nismo mesec i po dana odigrali ni jedan fudbal, tamo jul i avgust kad je bilo ono baš su bile restriktivne mere, tako da moram reći da sam u tom periodu bio izuzetno nervozan i nisam se dobro osjećao, tako da meni je fudbal ceo život faktički, ja prosto, moje telo je naviklo, iako sam u nekim srednjim godinama, ja volim da odem, moram da pomenem da više ne igram za plave, zato što smo se rasturili posle eto taj klub, ja sam igrao 14 godina za taj klub, postoje 21 godinu, tako da sam sad prešao kod nekih mojih drugara u Mladenovac, igram za njih tu u Beogradsku ligu veterana. Što se tiče Partizana, i dalje kad god mogu odem. Mi isto igramo prijateljske utakmice, čast je biti pored takvih zvezda kao što su Nebojša Uške Vučićević, Rade Zalad, Niklica Kičarski i ostali koji igraju, tako da je u Partizanu isto tako vrlo lepo i zanimljivo treće polovreme i bitno je druženje, najbitnije je druženje, ali ja zaista moram još jednom da ponovim da ja bez fudbala i kad ga ne igram, znam za vikend da gledam po 5-6 utakmica. U svakom slučaju, jedna lepa priča, posle svih onih priznanja koje si dobio u Meksiku, evo sada Grčka, i treći deo tvoje karijere, španski Badahoz, sledeći razgovor pravimo kad te tamo pozovu, kad dobiješ neko priznanje. Nadamo se da ćemo i tamo pozvati. Evo, neću da mi zameriš, ja sam u trenerici Ajaksa,
nemam problem posle nikakav. Posle pobede protiv Dortmunda, nemam nikakav, nemam nikakav problem. A da nam ovde ne bi zamerili u kafeu Sokače, ovde da ne revetimo onaj popodnevni dolazak gostiju na kafu, koji evo malo povlaze, da im ne smetamo, da im ne bude neprijatno, da mi završimo ovaj razgovor u izuzetno prijatnom ambijentu i gostoljubivom. Zdenko, hvala ti puno na ovom razgovoru, još jednom čestitke, jedna lepa priča koja nam stiže iz Grčke i nadamo se da ćemo jednog dana imati priliku i da napravimo jedan, Sava Samardžić je pravio film o tvojoj glavnom životu i karijeri u Meksiku, ajmo možda da zakažemo i neku priču ili neku emisiju o tvom delu karijere u Janjini. Zašto? Nadamo se da hoće. Hvala kad vama. Kad prođe ovi problemi oko COVID-a. Hvala vama na pozivu i pozdrav svim gledalcima TV Savice. Hvala, bio je to Zdenko Muf i njegova lepa priča iz Grčke. Pozdravljam vas iz prijatnog ambijenta kafea Sokače i naravno, ukoliko bude prilike ovakve priča, bit će još više.